I pa svima ljudi na našem klipu, ja sam Milky, vi gledate novi klip na ovom kanalu. Da, kao što vidite, igramo PES 2015, da. Ajde idemo exhibition match, idemo klub, pošto već snimam po 5 put, znači snimam. I nikako da mi upali, igramo Real Madrid protiv Ajde Atletika. Ok, ball type, izabrao sam ovu loptu, pošto ima 26 lopti, ima koliko god hoćete lopti. Stadioni imamo, mnogo da vi stadiona, meni je ovaj Olimpijako Berlin dobar i ovaj i ovaj, znači ova prva ti su mi najbolja. General settings, igrat ćemo na Rigual, neću da igram na Rigual. Ne da igram na Superstar ili nešto tako manje, zato što mi je ovo treća, četvrta utakmica da igram, to jest nije baš četvrti put. Ovo nam je, nisam ti kajem, četvrta utakmica, je dobro sam rekao, četvrta utakmica. Znači, ono, imao sam dosta failova, nešto mi sve, kad uključim recording, ono mi sve nešto kao nešto vuče se, nešto polako ide. Ko sad, na primjer, da. Ok, nasi će da ovo prestane sad, pošto boli me uvo kakva god epizoda da ispadne, pošto mi se stvarno dosadilo mi. Go! Go! Gol! Ovo je gol! Ovo je gol dana! U prvom minutu gol! Ovo leti odmah na YouTube, volim ovo. Benzema je dao gol. Čekaj, sad ćemo da imamo. Ok. Evo ga, sad je prestalo ono bagovanje koje je bagova. God damn it. Ok, daće ovom. Ja, znao sam. Ok, igrači su mi ovi malo što se deru tamo u pozadini su mi malo utišani, ali jebi ga. Gdje će ova budala, ja? Ok, i moram uvijek da kliknemo ako hoćemo da biramo drugog igrača koji će da napada ovog trećeg i kako da vam objasnim. But, ok. Znao sam. Vidjeli ste da sam krenuo. Znači, ono. Ok, malo mi je bagovalo na početku, ovo ide Pepe. Pepe više nije čilavi, Pepe. Oooo. Puće stativa. Stativa ima da pukne, stativa. Ok, ajmo. Durni. Da ću vidimo. Znači, nervira me, reću sad neke dobre i loše stvari kod ovog ovdje PES-a. Evo dobre stvari, krenut ćemo sa dobrim stvarima. Znači, dobra stvar je što je grafika više nije onako kakva je bila. Znači, onako ko u 14. sad su shvatili da su se toliko zastare 14. tako da ono. Sad je grafika mnogo bolja i lepše se pokreće, znači mnogo je bolje, osjeti se razlika. Tako da ono, znači sve se vidi da je mnogo bolji. Igrači su mnogo bolje urađeni nego što su pre vamo rađeni, pošto u FIFA 15 su neki igrači, znači Neymar ima sad ovako u real life ima plavu kosu, a kod ovih u FIFA ima crnu navodno kosu, znači ono, što mi se jako ono, začudio sam se baš, tako da, ono, ne, malo sam se isfailao, ali, ok, tako da ono, šta su još dobre stvari, dobre stvari, što ne znam ni ja, ono, više ima loših stvari nego dobrih, ali kakva je bila ona, može ova da se progleda na prste, mnogo je bolji gameplay nego što je bio. To je to bre, tako je! To! James Rodriguez. Svak čast. Onda, ovako dali smo drugi gol. Znači publika je, kako mogu da vam objasnim, nekako dobra ili ne znam ni ja, znači lepo urađena, nije baš ono, nego lepo urađena, kakva je mogla bi lepo urađena. Sad krenut ćemo malo na zamjerke. Znači gameplay dobar, grafika dobra, sve dobro, sad malo zamjerki. Evo ovako, što se tiče te simulacije za foul i offside i tako to, mnogo mi se ne sviđa to, znači za offside vam treba, znači bukvalno ono
rijetko kad se dešava offside. Znači napraviš ti offside, ono, uopšte ti ne reaguje pes da si napravio. A kod faula malo pipnaš igrača, znači dobija žuti karton, tako da ne možeš čuditi ako budem kojim slučajem dobio neki, da li žuti ili crveni, ne daj bože, karton. Zato što je stvarno nešto, da li će izaći peš za to, po meni je tako, nisam ništa vidio s ovim drugima, kako je kod njih, samo znam da je kod mene nenormalno je dobro. Rodriguez, drugi gol danas. Drugi gol, brate, svaka ti čast. Evo, prosidba. Čisti mu noge. Čisti nogice. Treba ih ljubiš. Bil. Tako. Čišćenje nogu. To onaj mali Sano je. Okej. Idemo dalje. 3:0. Moram sam snimao ovo prvo polovreme. Ali snimat ćemo cijelo. Pošto se već vidi ko je pobjednik. Tako da ono. Okej. Možda sam sad trebao da pređem još malo da igram na profesional. Pa onda na ono veće. Nadalje. I da, još jedna zamjerka. Ove statistike koje vidite uopšte nisu tačne. Znači ja sam jednu utakmicu igrao sam protiv. Da li sam igrao protiv. Ne mogu da se setim. Protiv Barcelone, da. Real Barsa. Evo vidite to. I protiv toga kad sam igrao protiv njih nenormalno je statistika bila retardirana. Znači vodio sam loptu skoro cijelu utakmicu. Znači skoro cijelu. I stavili su mi da ja imam 30% vođenja lopte, oni imaju 60, koliko već, 70. Znači stvarno mi to nije bilo jasno, majke mi. Ja vodio cijelu, dao već go 2, oni dali jedan meni go i to je to, znači, to je to. Stvarno mi nije bilo jasno o čemu je to razlika, znači mislim da je za to nešto sjebano. Evo vidite, malo pipno mojem pada. Šta je ovo? Da, možda bude izašao neki izazov ili challenge, nemam pojma ni ja. Tako da ono. Okej, tup. Ne. Jedi govna. Ne, jedi govna. Okej, leti malo bol. Ne daj si. Ne daj si. Op. Okej, riram dam. Znači možda budem snimao sa friendom kad budem igrao, tako da, no, ne. Ovo je bilo, brate. Okej, nema veze, ovo je malo bilo čudno. Tako da, ono, ako pitate šta jedem ove, sjemenke, da. Tako da, ono, mora da znate koje su, 100%. Glup. Evo se, 3:1. Bolje to nego da bude krompir. Je tako? Malo se motivišu i oni ljudi, brate. Sad ćemo djemo. Treba sam malo ranije kliknuti, fuck. Okej, ne radim klipove nešto u 60 FPS-a, onako, to jest radim klipove u, nekako mogu da vam objasnim, ne radim sad ova nova verzija 60 FPS-a zato što ne koristim Sony Vegas za renderovanje, sam koristim ovako ovo, ali mi izgleda ovo kad renderuje mi mati moja mila. Znači ne renderuje mi u 60 FPS nego mi renderuje malo više. To jest malo manje, renderuje mi najvjerojatnije u 30 FPS-a, tako da ono. Eto, to je to, 10 minuta traje, nije to. Nije. Pa vidim ja nešto a dobro sad će još malo kraj. Okej, faula mi imamo 4, oni imaju 0. Znači ono, rekao sam vam da će možda biti malo više faula. To je to! To je taj rad! Znači, to je taj rad! Gledaj ovo! Sledali ovaj go! Ovo nema nigde! To je Ronaldo. Okej. Kakav go, brate. Gle gola. Tuć! Joj ide! Šutira glavom, to jest udara glavom. Stativa! Ovo je ne znam kako, idu levom nogom. Svaka čast, dečko. Znači, breti naopako, neće buši. Okej, da idemo.
Op, fuck. Kaj si sprdaš sa mnom? Udari ga u cevanicu. Udari ga u cevanicu! Koliko mi zalagovalo, brate, vidio sam kako sam ga udario u cevanicu. Nema se. Šta glupo je da mogu se voditi 10-0, znači 10-0 razlike za mene, to je nemoguće. Okej. Ovaj Atletico Madrid je stvarno shit, ono šta kažem, to jest ili je regular ovo sve uradio. Tako da ono, nešto mi, danas sam dobio neku inspiraciju da snimim koji klip, tako da ono, okej. I da, možda bude snimao neki Hunger Games ili nešto tako da znate ono, unaprijed. Ne. Sranje. Tako da znate ono. Ok, već snimamo 11 minuta, sad će još malo kraju utakmice. Tako da, ono šta da vam kažem ljudi moji. Radite, vatite se knjige, ne znam ni ja kako mu da vam objasnim, ja i to ja. To jest nisam ja nikakav štreber, ono. Mislim, nisam ni š od štrebera, tako. Ono, nema ja sve petice i četvorke, kako realan lik napisao, kakav ti prosjek, mislio da sam Vukovac, pošto ne objavljam nešto često klipova, vrati sad ti kažem, nisam ti ja Superman. Eto, evo, za sve moje ljubilarne drugove, gledaoce, sam za vas, idemo, go jedan Casiljasa. Opa, ide Casillas. Iker Casillas, ode lopta, to je taj rad. Dobro da ne mora čovjek trči. Ok ljudi, eto to je bilo to, mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, vidimo se, znači,